На вечерашњој трибини Српске радикалне странке кој је присуствовао и њен председник професор доктор Војслав Шешељ, поред критика на рачун актуелне републичке власти о окупљеном чланству и симпатизерима странке, упућена је порука да ће ова политичка партија бити поново јака, као у време пре него што је њен лидер отишао у Хаг. Ја сам сигуран да ће Српска радикална странка са Војславом Шешељом на челу убрзо biti ponovo jaka kao što je bila pre nego što je otišla. Ja vas pozivam da nam se svi u toj borbi pridružite, da pozovete svoje prijatelje i svoje komšije, da budemo što jači i što brojniji, da se vrate i oni koji su godinama tradicionalno glasali za Srpsku radikalnu stranku i da nam priđu i podrže nas i oni koji nikada nisu, jer je sada potpuno jasno da Srbija, osim Srpske radikalne stranke, alternativu nema. Bez obzira na to što će režim uvek stvarati lažnu opoziciju, što će uvek govoriti neki kako će biti drugačiji kada dođe na vlast. Nemanja Šarović je na večerašnjoj tribini također rekao i da je u Srbiji na sceni medijski mrak i da se radikali ne mogu obratiti javnosti ni sa jednog medija s nacionalnom frekvencijom, pa čak ni kada su u pitanju mnogi lokalni mediji, gde je uvrstio i Suboticu. Ali vi vidite da živu reč ništa ne može zaustaviti. I možda je bolje što umesto na televiziji večeras Vojislav Šešelj gostovao, pa da i ovi predstavnici medija vide da bez obzira na medijski mrak, da bez obzira na to što nismo bili u mogućnosti da na adekvatan način oglasimo dolazak Vojislava Šešelja, da i ova sala u Subotici kao i sve druge sale po Srbiji mala, kako bi primila sve one koji žele da pozdrave srpskog junaka Vojislava Šešelja. Ocenjujući rad gradskog odbora Srpske radikalne stranke u Subotici, Vojislav Šešelj kaže da je tu bilo problema. Bilo je kučeva u opštinskom odboru, te smo probleme sanirali i večerašnji sastanak je pokazao da mi okrećemo novi list i da idemo zajedničkim snagama u akciju. A po rečima lidera radikala, akcija će biti usmerena na rušenje aktuelne pokrajinske vlasti. Iako je 26. februara Treća Srbija saopštila da je sednica Skupštine grada Novog Sada na svetlo dana iznela novi politički savez u Srbiji, koaliciju Srpske radikalne stranke, Lige socijaldemokrata Vojvodine i Demokratske stranke, predsednik radikala to demantuje. Pa ja ne vjerujem da će doći do te koalicije, sigurno neće doći do te koalicije. Naš je cilj da što pre dođe do pokrajinskih izbora. A što se tiče lokalnih struktura vlasti, mi tu nemamo striktno određen stav. Naši opštinski odbori mogu da sasvim slobodno procenjuju šta je u interesu naroda u određenoj opštini kod sklapanja tih koalicija. Pa mi imamo i s jednim, i s drugim, i trećim od opštine do opštine. Apsolutno se neće desiti ako Savez vojvođanskih Mađara napusti koaliciju koja je na vlasti na pokrajinskom nivou, da uskače Srpska radikalna stranka i da pomaže Pajtiću. Od toga nema ništa. Mi hoćemo vanredne izbore, jer sadašnja vlast u Vojvodini nije ni legalna, ni legitimna. Legalna nije zato što je donesen novi zakon, odnosno nova pravila o izboru pokrajinskih poslanika, a nije legitimna jer stranke koje su sada na vlasti na posljednjim izborima su imale veoma mali procenat glasova. Šešelj takođe kaže da se Subotičkom odboru u velikoj meri vraćaju članovi. Taj proces je počeo i on se neće zaustaviti, ja se nadam, do izbora da ćemo biti opet snažni kao nekada. U okviru večerašnje tribine predsednik radikala je održao promociju knjiga napisanih u Haškom pritvoru.